I pozdrav svima ljudima, evo Bogdan i danas ćemo igrati Minecraft Legends na Nexusu naravno. Ok, znači idemo na spawn, oružje, ne, oružje, ok. Mnogo sporo kupim prvi game danas, znači do sada sam igrao sve vreme CSGO. Imam tako neke osjećaje da će neko sa kamenim mačem da mi se prikrade. Da, no ja lagujem. A ne, ovo nije kameni mač. Sam ja to bacio 3 TNT-a, imao sam jedan samo u ruci. Ok, zanimljivo. O, ne timujem se ja. Druže, dođi vamo. A ne mogu fishing rod me mnogo zeza, znači ne znam da li ću uspjeti da ga koristim. Dođi vamo. O, imaš i ti to. A pogrešila je što kasno se okrenula, tako da da. I mrtva si ili mrtav si, nemam pojma šta bi ti trebalo da predstavljaš. Ok, da li ću stići da jedem TNT. Sad ga imam ga. Pola srca mu je ostalo. Mutujemo se kao Enderman, ovdje nema vode, Enderman i ne smiju vodu, znači vraćamo se u život i ovo ćemo iskoristiti da pojačamo loot u chestu. Ne, ima pola srca, sad je gotovo. Kaže ne, pa da, zna i on da je gotovo. 40 blokova, 19, da. Jer on to meni sa TNT-om uništio stvari? Nije. Dobro, ja sam mislio da mi je uništio neke... Ne, nemam ja Iron Chestplate-a. Ne, on je meni uništio neke stvari izgleda. Ne mogu da verujem koja je taktika. Lik je znao da će da crkne. Dobro, pametan je on bio, ali nema veze. Ja još uvijek nemam toliko loš armor. Dobro, imam samo 3 ovog armor bara. Ali to me neće spriječiti da osvojim ovim. Od tebe ću da uzmem armor. Ne znam zašto sam se učutao sada u sred tuče, sad nisam reč rekao. Čak sam i zadržao vazduh, nisam ni disao. Ok, ovo ću da izbacim sve, šta će mi sve ovo, ajde. 3 TNT-a, ok, to će mi pomoći, ali ja sam dosta low, ali imam strela koliko hoću, znači ako neko krene me juri. Da, mislim da će mi ovo biti malo pametni potez. Ovako. Evo ga. I sad idem na ovog šta si je ti, VKH Sniper 33. Ne mogu bude, moram da idem vamo. Oni su timare. Sad će ti da vidiš. Timaro, a ti... Evo ti 2 TNT. Ne, mislio sam da me juri. Ali me ne juri i pam. Ubit ću ih obojicu. Da, jedan mrtav. Ok, bitno da sam ubio tog jednog. A uzet ću armor od ovog. Dijamant. Ok, onaj leggings mi je trebao. On misli da ja ne znam. On misli da ga ja ne vidim. Dođi druže, sad ćeš i ti da crkneš polako. Znači imam kompas, ne vredi ti ništa. Pam. I ti si gotov. Ima li još nekog blizu igrača? Koliko je ostalo igrača? 3. Znači ja još 2. Ajde, pokaži mi 200 metara. Ne znam da li ću stići na spawn da ubijem jednog. Znači izvinite ako se malo tiši, dosta je kasno, tako da moji spavaju i ja ne bi smio da se baš puno derem da mi ne bi ušli. Da malo postavim TNT. Pokušat ću pojačati mikrofon što više da mi ne bi ušli u sobu. I kao šta se dereš, bla, eto. Idemo da osvojimo ovaj Diamond Team gdje je najbliži igrač, samo da se ovi ne timuju. Vamo je najbliži igrač, ok. 2, 1, sad. Ok. Ma samo se vi tucite.
Hoću da oslabim, ovog hoću da oslabim. Ne mogu da pogodim nijedan udarac. Tako je, dok on jede, ja ću da te udaram dok jedeš, druže, pa. Jedan hit mora da je. Ne mogu ga pogodim. Kako ne mogu ga pogodim? Kako sam loš sa strelama. Crkvi. Okej. Mogu da napravim dijamantski mač. Brzo. Eto ga. Biraj kako ćeš da crkneš, druže. Dijamantski mač ili TNT. Ja sad ću ga zapalim do smrti. Ubit ću ga sa cooked chickenom normalno. Crkni bre, druže. Dođi vamo. Pogodit ću ga jednom sa strelom. A zna ovaj da izbjegava. Cook, trick and kill. Okej, nema više zezanja. Znači, samo crkni više. Ne mogu više da se zezam s tobom. I eto ga, ljudi, to je bilo sve od ovog klika. Nadam se da ste uživali. Ne zaboravite da lajkujete. I da, podelite ovo sa drugima i komentarišite šta bi još mogli da smijem. Doviđenja.